Dobar dan! Dobrodošli na kanal Njam Njam. Svi mi volimo da isprobavamo neke nove stvari, nove recepte, ali se ipak vraćamo onim starinskim. Tako ću i ja danas da napravim jedan starinski kolač. Odvojit ću belanca od žumanaca. Žumanca ću umutiti sa 9 kašika šećera i 9 kašika brašna i skuvat ću u litar i po mleka. Žumanca su kuvana i sada ću ih preliti preko poređenog keksa. Keks ne natapam u mleko zato što će od vrućeg fila da omekša. Od ozgo stavljam još jedan red keksa. Keks sam poređala, ostavit ću malo da odstoji, a za to vreme ću skuvati šerbet. 20 kašika šećera skuvat ću sa 200 ml vode. Pošto je šerbet skoro gotov, umutit ću belanca. U umućena belanca dodat ću skuvani šerbet. Preko kolača stavit ću ova belanca. Narendaću malo čokolade od ozgo, sačekat ću da se sve lepo stegne, a onda će doći moj omiljeni deo, degustacija.